Gospodin Toleći, prvo hvala što ste došli, građani su vas zvali, hvala da možemo ljudima da objasnimo o čemu se radi. Vi imate svoje planove, svoje programe koje ste zamislili da uradite. Ljudima se ponešto od toga nije dopalo. Šta je suština ovoga? Cela ideja je da, kao što smo i najavili, sredimo koliko je moguće ovo staro naše groblje, posebno ovaj deo koji je prema ovim zgradama, prema Kozaračkoj ulici. I rešavajući taj problem da tamo napravimo neke prolaze, da betoniramo, stavit ćemo i rasvetu i novu česmu sa vodom na drugom kraju i tako dalje, ali to nije deo problema. Mi smo pored ograde isekli i imali želju da isečemo ta stara stabla da bi tu provukli jednu betonsku stazu, da je ljudima zgodnije da prilaze svojim grobovima. Oni žele da to ostane, to je njima barijera da ne gledaju groblje, barijera od vetra i tako dalje, oni su vam to već rekli. I bajde, okej, složili smo se. Mi ćemo ostaviti ova stabla koja se ostala, tu ćemo tu stazu prekinuti pa ćemo tražiti neka druga rešenja, ali je, kažem, cela ideja bila najbolja moguća da se uredi groblje, da se ljudima koji koriste groblje omogući pristojan prilaz, jer smo imali puno pritužbi da je nemoguće da se dođe do grobnih mesta, posebno kad je kiša, onda je blato i tako dalje, da ne ulazimo sa to. I evo, kao što su vam i rekli, valjda smo se dogovorili, mi smo i želeli da to bude drvored, ima ga s one strane tamo. Oni su počeli ove zimzeleno možda. Da, ovde nije, ne znam iz kojih razloga, tu u jednom delu ima, u ostalom, na ostalom prostoru na niže nema. Mi ćemo probati da na jesen sigurno sadimo taj drvored, znači evo to javnog obećanja, to znate da nam nije problem, sadimo mi to na hiljade i probat ćemo da stavimo neku ogradu, da li će to biti ona zaštitna mreža ili evo oni su ona mreža interesantna, dali predlog da to budu one zaštitne ploče kao što su na autoputu, vidjet ćemo, znači to ne mogu da im obećam jer ne znam koja je cena, ali vidjet ćemo, dakle probat ćemo da groblje odvojimo od ulice na neki pristojan način i da oni budu zadovoljni. I to je to. To je ono što je namera, jako, dakle, nije bila da mi nekoga povredimo, već je bila najbolja namera, sigurno, da nešto sredimo i da nekim ljudima omogućimo. Vaša namera bila je dobra, da doći da ih čujete. Hvala. Dakle, ja sam došao da vidim. Apsolutno. Hvala lepo. Vaše komši i prijatelji, ja sam dugo živao tu niže. Vi ste iz ovog kraja. Da. Hvala vam puno. Da.